Dragi moji, dobro mi došli. Na mom kanalu nema pretplate, a klik na prati je takođe besplatan. Uživajte. A u ovom videu saznaćete zašto ove godine treba da uzgajate jedinstvene crne paradajze, crna lepota. Ako želite da ove godine uzgajate jedinstven, neverovatno lep i neverovatno ukusan paradajz u svojoj bašti, onda morate da uzgajate paradajz crna lepota. Poznati po svojoj dubokoj, dramatičnoj boji i bogatom složenom ukusu, paradajz Black Beauty ističe se kao jedna od najlepših i najukusnijih sorti paradajza koje možete uzgajati. Ova sorta veoma brzo stiče popularnost zbog svog upečatljivog izgleda i impresivnog ukusa. Uprkos svom smelom izgledu, paradajz sorte crna lepota je iznenađujuće lako uzgajati. Zapravo, uz pravilnu sadnju, sunčevu svetlost, zalivanje i oslonac, biljke će vas nagraditi stalnom žetvom. Duboka tamna boja je samo jedna od osobina koja čini paradajz Black Beauty posebnim, ali samo sačekajte da probate ukus. Paradajz ove sorte je klasifikovan kao neodređena sorta. To znači da će nastaviti da raste, cveta i proizvodi plodove tokom cele sezone sve do mraza. Navika rasta ga čini idealnim za baštovane koji traže dugu, stabilnu žetvu plodova umesto jednog velikog naleta paradajza. Kada je izložen sunčevoj svetlosti, paradajz koji je prvo crven postaje tamno ljubičast dok ne dobije skroz crnu boju. Ovo ne samo da čini paradajz vizuelno zapanjujućim, već i povećava njihov sadržaj antioksidanata. Međutim, ukus je ono što ovaj paradajz čini vrhunskim. Nudi bogat, blago sladak ukus koji je daleko složeniji od tradicionalnog crvenog paradajza. Meso je izuzetno sočno, ali čvrsto, što ga čini savršenim za sečenje, salate, svežu konzumaciju. Biljke obično rastu visoke i snažne, često dostižući 2 metra ili više uz pravilnu potporu. Paradajz je obično od 225 do 350 grama težak. Uz dobru negu, svaka biljka može dati impresivan broj paradajza tokom cele sezone. Seme treba sejati u zatvorenom prostoru oko 6 do 8 nedelja pre očekivanog poslednjeg mraza. Posejte seme na dubinu od pola centimetra i nežno ga zalijte. Seme najbolje klija na temperaturama između 22 i 27 Celzijusovih stepeni. Kada sadnice niknu, odmah im obezbedite jako svetlo kako biste sprečili da postanu izdužene. Pre presađivanja na otvorenom sadnice očvrsnite. Za ovu sortu paradajza morate pronaći u svom vrtu mesto na punom suncu. Treba da ima najmanje 8 sati sunčeve svetlosti tokom dana. Što više sunca bude imao, to će boja plodova biti tamnija i živopisnija. Potrebno im je plodno rastresito zemljište sa dobrom drenažom. Pre sadnje dodajte u zemlju dosta komposta ili dobro zrelog stajnjaka. Paradajz može uspevati u zemljištu sa blago kiselom do neutralnom pH vrednošću. Tokom sadnje zakopajte biljke paradajza dublje nego što su bile posađene u saksijama. Uklonite donje listove i posadite stabljiku nekoliko centimetara u zemlju.
Razmak između biljaka treba da bude najmanje 60 cm, a može do 90. Nakon sadnje postavite kolce ili kaveze ili rešetke da biste izbegli ometanje korena kasnije u sezoni. Dosledna nega je ključ za uzgoj produktivnih biljaka paradajza sorte Crna lepota. Zalivanje treba da bude duboko i redovno. Uvek paradajz zalivajte u osnovi biljke, a ne odozgo. Nikako ne smete kvasiti lišće zbog pojave gljivičnih bolesti. Zalivanje rano ujutru je idealno jer omogućava da se sva vlaga na listovima brzo osuši. Malč je takođe važan. Obavezno nanesite od 10 do 20 cm organskog malča oko biljaka. Možete koristiti slamu, usitnjeno lišće ili pokošenu travu. Ovo će pomoći biljkama da sačuvaju vlagu i spreče rast korova. Đubrenje treba obaviti pažljivo, previše azota može dovesti do bujnog zelenog rasta sa manje paradajza. Koristite uravnoteženo đubrivo ili ono sa malo više fosfora i kalijuma kako biste podstakli cvetanje i razvoj plodova. Orezivanje može poboljšati protok vazduha i preusmeriti energiju u proizvodnju plodova. Uklonite sve izdanke koji se formiraju ispod prvog cvetnog klastera, posebno u uskim baštenskim prostorima. Zreo paradajz sorte Crna lepota biće blago mekan kada se nežno stisne i imaće bogatu aromu. Donja strana ploda će obično promeniti boju iz zelene u tamno crvenu ili crvenkasto smeđu kada je potpuno zreo. Testiranje ukusa jednog paradajza je često najbolji način da se sazna kada je paradajz zreo. Redovno berite paradajz kako biste podstakli kontinuiranu proizvodnju. Ubrani paradajz sorte Black Beauty je najbolje čuvati na sobnoj temperaturi. Hlađenje može da umanji njihov ukus i utiče na teksturu.